U svojoj knjizi o Milutinu Šoškiću Šole, Vanja Bulić je napisao: "Kada je neko iz moje generacije poželao da bude golman, rekao bi hoću da budem kao Šole." Zbog toga je Milutin Šoškić bio junak mnogo dečaka koji su u to vreme odrastali, a mi ćemo imati zadovoljstvo da u emisiji Svedoci istorije danas saslušamo zašto bi ova knjiga mogla da se zove i knjiga o poštenju. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Svedoci istorije. Dobar dan. Negde da bi ljudi saznali o tom poštenju o kome zaista pričaju svi koji vas poznaju, vratit ćemo se u same korene. One kada svako dete nauči zašto treba biti častan čovek. Vaše odrastanje bilo je u Pećkoj Patrijaršiji. Pa jeste, to je tačno. Ja sam pre Pećke Patrijaršije doživao sa mojom majkom i dva brata i sestrom. Živio sam progon albanskih terorista, mi smo zvali tada crnokošuljaši, koji su došli jedno veče, predveče, i izbacili nas iz kuće, svo četvoro, ubacili u kuću unutra žito, kukuruz, svinju, kokoš i jedinog psa koji sam imao, šarpaninca, ogroman je bio. Sjećam se da mi je kum rekao, ovo ti je sad, njega ćeš da jašiš, pa kad porasteš, dobit ćeš, kaže, konja. I onda su nam zapalili su poli benzin i onda su zapalili kuću. A nas su udaljeno 20 metara i nisu nam dali da idemo, nego da gledamo. I taj moment je u suštini i nagnao me da se piše ova knjiga. Ja sam mislio da treba sve da sazna kako se živelo nekad. Pod istim tim... I kad su neke stvari počele. Jeste. I dešaju se i danas. Ali najteži trenutak, taj moment mi je ostao u glavi. I s vremena vreme se dešavalo da vidim oganj, vatru. Onda sam skakao iz kreveta da bežim negde. Nisam bežao, ali samo skakao. I dugo vremena me to mučilo. Jer ona vriska psa mi je ostala, jer mi je to bio ljubimac. I najviše mi je žao njega, bilo ni kuće, ni onog imetka koji smo imali, nego psa koji je nemoćan, cičao u kući koja je gorela. I normalno da smo posle toga ostali na ulici. Od naše kuće postoji groblje jedno, pa preko groblja se ide u drugo selo. Tamo nam je bio ujak, majčin brat. I mislili smo da ćemo naći spas kod njega. Međutim, kod njega je već bilo puno srpskih izbeglica koji su pobegli odatle. I, nažalost, za nas nije bilo mesta. I krenuli smo pravo prema Pećkoj Patrijaršiji, prema Peći gore. Bilo je tu dobrih sat i po hoda ima. Kad se dobro, brzo ide. Normalno da mi nismo mogli da idemo brzo, ali bila su ljudi sa kolima, konjskim, volojskim kolima i onda malo su nas prebacivali, malo smo peške. I stigli smo na kraju u kuću spasa. Je bila bogomolja koja je raširila svoje vrata ne samo nama, nego još 20 familija srpskih koji su isto tako doživjeli tu sudbinu koju mi. I tu smo proveli u toj Patrijaršiji Pećkoj. Smo proveli 4 godine. I to je moje detinjstvo je tu provedeno ono od 4. godine pa do 7. godine. 7,5 godina. Tu sam živo, odatle nismo mrdali. Sem u nekim slučajima kad smo brat i ja bili prinuđeni da nas prebaci u Crnu Goru, da pošto su mog oca tražili ili živa ili mrtva,
Onda su se majka borala da se na nama ne osvete. Onda su se prebacivali u Crnu Goru, pa su se vraćali ponovo kod majke, gdje je tata bio u partizanima otišao. Jeremija. Jeste. I onda taj deo života je možda, ne možda, nego sigurno napravio trasu mog putovanja kroz život, onakav kakav sam učio da budem, da će budem pošten, da budem veran, da poštujem svoju crkvu, veru, da poštujem prijatelje, narod svoj, da ne mrzim druge. I to ćemo negde i kasnije i prosto i te molitve i to što je kasnije postalo sastavni deo života, a uspeli ste na neki način i da inkorporirate u svoj posao, pa čak i da plasirate Amerikancima. Ali nešto kasnije o pogači i soli, toj čuvenoj koju su Amerikanci imali prilike da probaju. U to vreme, dakle, prilično ste, da kažemo, na zatvorenom prostoru, okrenuti ste familijama sa kojima živite i verujem da, kao dete, da li ste razmišljali jednog dana baviću se fudbalom? Šta je tada bilo neko vaše interesovanje, izuzev dečačkog penjanja po drveću i... Nisam imao nikog interesovanja. Jedno je bio rat kamenjem između nekih dve grupe. Jedna su bili četnici, jedni partizani. Ja sam do duše otišao na onu stranu kontra mog brata koji je bio partizane u četniki. Tako da se gađali, peli se po onom dudu koji je bio toliko nizak da si mogao da trčiš po njemu. Tako da bele grane imao koji se rasvetao na tri dela. I onda usrvali. To je bio jedini sport da je to bilo nožovanje. Ali seljač, korvanje, što su nekada koristili momci na livadama, čuvajući stada i tako. Inače, o futbolu nisam znao da postoji lopta u Pećkoj Patrijaršiji. Kasnije, kad smo izašli iz Pećke Patrijaršije, onda sam prvi put loptu video u dvorištu gimnazije Pećke, gde sam stanao kod mog rođaka i vidio se Italijani da igraju u dvorištu futbal. Onda sam ja to gledao i činimo se da je lopta ima neku magiju, da to nije, da je to neko neljudsko biće, da je nešto strašno. I onda vidim, oni to šutiraju, tamo je lopta se prebaci na ovu stranu. I ja uhvatim ovako u ruke i sad gledam, ne mogu da se ne čudim. I onaj Italijan viče, ja vidim da on meni viče da mu bacim loptu, da vratim. I ja ne mogu da se odvojim od one lopte. I on jedan put, drugi put, treći put, ja ga opsujem. Ja ga opsujem na italijanskom, vrlo ružno. To sam znao. To je njima uzrečica isto, kao i nama, da ne pričam šta. I on se naljuti i zaleti se k meni, ja ostavim loptu i počnem da bežim. I tu je bio jedan potok, kanal u suštini nije bio vode, kanal je bio, ja sam teo da ga preskočim, da me stigne i pogodim me ispod ove desne potkulnice i prebaci me tamo, jedno metar, dva me prebaci preko onog i poslije razbio sam se kao dulek. I normalno su me pokupili, odneli me u sobu, tu sam, Boga mi, dugo ležao, ugruvan onako. Međutim, ja svaki dan dolazio. Barba, bio je dugačku bradu. Svaki dan dolazio da me obiđe, iznosio bombone, čokolade i tako. I u tom njegovom dolasku on se zaljubio u moju tetku, koja je bila devojka. Zaljubio se u nju i po svaku cenu teo da je ženi. Međutim, normalno da ga odbijala i zbog tih patrijarhalnih odnosa i zbog toga što su oni okupatori, odbijala ga. Ali ja sam nekako... Oprosti mu to, jer ona toplina koju oni imaju, to samo može da mu dijemo mi, Srbi, čini mi se. Jer vam nije poklonio loptu? Ne, ali ta lopta mi je ostala uvek i mislim, valjda, da je zbog toga mi je bila određena sudbina da kasnije ja budem
taj ko će te lopte da hvata. Jesi li tu loptu hvatio? To se obistinilo kasnije. I to je onaj, taj osjećaj svega onoga što sam doživljavao i što sam prvi put loptu video. Onda sam se vratio ponovo u Pećku Patrijaršiju. I tu smo bili sve do kapitulacije Nemačka i Italije, te osovine. I tu su nas Italijani čuvali. Tu su nas Italijani čuvali i mogu da kažem da samo zahvaljujući njima mi su opstali živi, da nismo bili poklani. Da su nekoliko puta dolazili, prvi put su došli, nisu bili Italijani tu. Ali nisu bili daleko od Pećke Patrijašije. U gimnaziji su imali svoje kasane. Od gimnaziju napravili kasanu. I onda su Kaluđeri zvonili i došla je italijanska vojska i otrovali ih je sa zide na Patrijašije i tu se ulogorili u jedan šljivnjak veliki koji je bio patrijaršijski i tu su ostali celo vreme do izlaska iz Patrijašije. Mislim da taj trenutak izlaska ne mogu da zaboravim isto, jer smo odlazili tada, treba smo da imamo kući. Bio sam radostan, treba da imam kući koju je tata sagradio posle oslobođenja. I tada smo treba da se preselimo u kuću, našu novu. Međutim, pre nego što mi došli tamo, oni su preko noći zapalili tu drugu kuću. Je li tad bio trenutak kada ste rešili idemo za Beograd? Mi nismo rešili, nego to je bio znak da treba negde da bežimo. I tata nas je zvao iz Beograda, prodajte, kaže, to što imate, a imali smo jednu kravu. Ime je bilo Gara i moja pokojna majka kaže, ajde vas dvoje, ti Zorka, kaže, idite i odnesete, kaže, kravu, odvedite komši. Ta razdaljena od naše kuće gde smo stanovali, do gazde kome smo trebali da predamo garu, bila je možda 150-200 metra, uvr glave. Mi smo taj put prešli za sat i po, ako nije bilo duže. Korak, pa sednemo, plačemo, i onda kad se smirimo, ponovo korak, i sve tako dok nismo došli i dali im kravu i vratili se kući i to je bio za nas beznad. Za one pare smo kupili karte za voz i krenuli u nepoznato. Niti sam znao gde je Beograd, niti ništa, nijedno selo, nijedan grad sem Teći nisam znao. Imao je selo Jablanicu i Klinčinu, to je bilo sve što sam imao predstavu. Ideš negde, a ne znam gde je. Dobro, tamo je bio otac. Ali mi još uvijek mislimo da on se ratuje. I kad smo došli, sjeli smo u voz i došli u Beograd. To je bila kao da smo, kao sada, sad išao sam, nema grada na svetu u kome nisam bio i u Njujorku i u Tokiju i svuda ti velike grada i u Moskvi. Ja nisam vidio veći grad nego što Beograd ima. Ulice, one ljude okolo, puna stanica. I dolaziš i ne možeš se snađeš. I tu nas je sačekao šofer, tata nije bio tu, nego na poslu. I pravo smo sa džipom vojnim otišli na Voždovac. Ne sjećam se ulice, ali to je bio mali stan, sad je bilo nas šestoro, i otac i majka. Ja mislim da nije bilo više od sobe i kuhinje. I tu smo živali dosta dugo vremena. Ali u tom periodu negde i počinje vaše interesovanje za fudbal. To je počeo kad sam, odmah čim sam došao, sam se upisao u školu. Kraljice je Marija na Voždovcu. I onda normalno, došao sam sa srpskim onim
bridžicama, kapa šajkača, sve ono, naravno je nošnja srpska bila, koliko je bila, koliko se mogu dijam. Opanke dole, ovaj gumene, ali sa onim kljunom. Sad sam je otišao u školu tamo, ovaj. Beogradska deca, ili još uvijek nije bilo, Beograd je uvijek, još uvijek bio beogradski. I onda su me deca gledali sa čudom. Šajkača, pantalone, opanke. I onda su me prozvali Geđa. Evo ga Geđa, kako je Geđa, šta je, kad se desio, odakle si došao i tako. I onda sam ja ovaj mislio da je sve to lepo. I meni jeste lepo. I ja i danas žalim što nema Geđe srpske, srpskog onoga. I onda kad su vidjeli da se ja ne ljutim, onda su me uključili u sportske ovaj, aktivnosti, rukomet, onda ovaj, igru na dva gola. Je li ta lopta koju ste posle prvi put uhvatili, je li imala više onaj osjećaj kao ona sa Italijanom? Ne, ta lopta je ostala, možda mi je ta slađa nego ove danas, to su moderne. Žao mi je što mi nije poklonio tu loptu. I onda ovaj, su vidjeli da ja nešto i znam. Ja sam se rvao, kažem, čuvajući stoku sa drugarima i bio sam ovaj vižljast i vrlo ovaj spretan u tome. I onda su me polako uključivali u fudbal i kad sam igrao malo s loptom, oni kažu, pa vidi ga, Geđa kaže, zna. Ali kad su vidjeli da ja ne reagujem na to ime Geđa, onda su me prozvali da sam četnik. Sad sam bio četnik, jer sam nosio ovaj kapu, onu, u stvari srpsku kapu, nije bila partizanska, nego srpska, ona šajkača. Ja sam sad sam još više bio ponosan. Evo tamo sam bio izigravo četnika u Patrijaši, sad sam i ovdje četnik, ko zna gdje ću još biti. I onda su me ovaj vrlo dobro primili, onda sam bio ovaj deo tog tima školskog, i u rukometu, i u futbalu, ali nisam ovaj branio. Igrao sam. Jednog dana, sem tog dvorišta u školi Kraljice Marije, drugo igrište je bilo u Porti crkvena na Voždovcu. Ne znam, nažalost, kako se ovaj crkva zove. Tu sam proveo dobar deo detinjstva, i tu sam naučio i bio spreman da se probam negde. Da li mogu ili ne mogu. Ali meni nije padalo na pamet. Nego mom najboljem drugu, Perketu, koji je bio najjači među nama, vrlo bogat, jer ovaj, znam po tome što je davao nama svjetske knjige. Sve nam je kupao, olovke. I kaže on meni, ajmo, kaže, da idemo u Zvezdu da probamo. Šta ću, kako ću, gdje je ta Zvezda, ovaj, nemam pojma još, nisam nijednu utakmicu gledao, ovaj, uživ ovako. I krenemo mi jednog dana pravo iz crkvene Porte, krenemo u Kavalskom drumu dole i do zemljog igrišta ima možda 300-400 metara, nema više. I za našu nesreću, to je bila ovaj, subota, od Porte do Kavalskog druma bilo je 70-80 metara, ne više, ajde nek bude 100. I kad smo kročili na Avalski drum, nas čepa policija. I prvo, pošto sam ja bio malo snažniji od ovih ostalih, mene su uhvatili ovdje, kaže, barabe jedne, vi ste došli da kradete. Ko ti je rekao, šta ti si ti lud čovjek, šta mi krademo? Gadili ste, kaže, prozore Franca Leskošeka. Kaže, ko ti je taj sad? A to je bio ministar, njega sam zapamtio. Nikad ga nisam vidio, ni na televiziji, kasnije, ni u novinama, ali sam zapamtio da je to bio ministar kadar slovenački u Beogradu. Ja kažem, ali dolazi s obzir, pusti me na miru, ćemo da idemo na trening. Ma kakav trening, sad ćeš kaži da nas odiš kući. I njih pusti. I samo mene. I kaže, ajde da nas odeš. Ja sad krenem ponovo iz ulicu
I sad od crkvene porte do moje kuće, da sam stanovao u ove stepe, bilo je 150 metara. I ja skinem tu opanke i stavim je ovaj ispod miške i kažem idemo kući. I ja krenemo dole na Vitanočku, kroz neke njive, tada mi je bilo kuća, njive, oranice, kukuruz, blato, bila kiša, bila padala pre toga dan, i oni za mnom cipale u mastili, ja bos, kackam, opasi. I dođem ponovo na ovde stepe, on kaže, pa konju jedan, jer vidiš gde smo bili. Pa vidiš gde ti je kuća. Pa kažem, jeste, ovo je moja kuća. Ali ja sam to da vam pokažem lepote Voždovca. I oni ulazim u kuću, majka je prala, Janica prala je ovaj patos. I oni će da uđe, kažem, čekaj, brez, skinite te cipale. Kaže, žena pere tu, vi hoćete prilaviti, skinite cipale, polozi u kuću. Ja sam sad ukuražen, tu majka. I dođemo kod nje i on je počeo da priča, kaže, ja ne znam. Bila je stalinska žena, poštovala svog čoveka. Kaže, ja ne znam, sad će doći moj muž, pa vi vidite to sa njime. I ona ode, nastavi da pere, oni čekaju, ja ćutim, ovako gledam. I čekaju šta će biti kad mi otac dođe. I ona me prebija. I sad ulazi otac unutra, bio je moj otac snažan. Brkove je imao, pravi Meksikanac, ali zgodni Meksikanac, snažan. U čizme došao, bio valjda na dežurstvu negde. I ulazi u kuću i kako je ušao, pogled njegov i ovih se sudario. Kao da su dve strane neprijateljske. Kao da se odud puca i odavde se puca. Jedni na druge. On je seo ovako i gleda, ne strmite u njih. On je u njega, on u njih. I on na kraju progovori, kaže, dobro, kažete šta je uradilo moj sin? Je li ubio nekog? Kaže, nije. Je li ukrao nešto? Nije. Pa šta je uradio? Kaže, ustanite i maši iz moje kuće. I istavio on njih. Kad je on je otišao, ja pitan tatu, dobro tata, kaže mi, ko su ti ljudi? Ma Milutine, kaže, ja sam u ratu bio na ovoj strani, a oni su bili na onoj strani. Oni su bili na četničkoj strani, Srbi proti Srba. I završim to i tek sutra dan smo krenuli ponovo na trening Zvezde i to je bio ovaj, tad sam vidio i loptu i dobio patike i gaćice. I neka. Ali ono što mnogi kažu jeste, krenuli ste na treningu Zvezdu, ali ste vi Partizanovo negde dete i kasnije ste, mnogi znaju to, otišli ipak na stadion JNA i tu negde se oprobali i pokazali kao golman. Da, ali samo sam ja bio dobrih 7-8 meseci, godinu dana u Zvezdi. I imao sam neku perspektivu, tako su bar govorili. Ali jednog dana, interesantno je to, ne dođe trening, bio je bolestan, bila je isto subota. I mi sad tražimo od ekonoma Zvezdnog stadiona, Tuleta, zvali smo ga Žabac, da nam da loptu da mi malo proigramo, subota, ne ide se u školu. I pitamo njega, kaže, ne može. Kaže, maš na učenje. I mi ponovno, Batadule, daj nam loptu, dajte malo. Ne, kaže, maš na učenje. I mi ih ruke sklapaju. Kaže, dobro, da mi naberete svakih od vas po korpu lipovog cveta. I kad naberete, daću vam loptu. I mi uz ona drveća i sada postoje ta drva. Popadimo se gore, naberemo, bilo se 7-8, naberemo ono lipov cvet, odnesemo njemu, on razgrne na ćebe, baci ono cveće, pa ga malo razredi i poče da šute i kaže, maš kući na učenje. I mi, šta ćemo, jadnici, krenemo ponovo kući ka Voždovcu i uz put, kod Šarene Ćuprije, Partizan trenirao. I mi čujemo loptu i ponovo ta prokleta lopta,
ponovo taj zvuk nas privuče tamo i mi odemo da posmatramo, trenirali su klinci Partizanovi, naše godište, i pita trener, da li bi vi civili hteli da nas popunite, nema nas dovoljno, za dva gola. I mi, kako da ne. Ja ponovo skidam opanke, te ne pocepam, šljaka je bila. Sastavim sa strane, igrali mi i on meni kaže, ti ako hoćeš da dolaziš, ti možeš da dolaziš sada svaki dan, ali iza na mesec i po dana. I tako se desi i tako ja dotrem u Partizan. To je tako munjeto išlo da sam postao član pomlatka, pa sam i tu prešao granicu, pa sam ušao u omladinsku reprezentaciju Jugoslavije, pa sam onda igrao za prvi tim, sam upao da igram sa svojih 17 godina, igrao par utakmica i desi se da sam na jednoj utakmicu u Mostaru, iskidali su mi ligamente na desnoj nozi. I to je bio po svim prognozama lekarskim, i to najboljih lekara. Čak je bio i šef konzilijuma Titovih lekara, Jani Popović, je rekao da ja nemam šansu ni 1% da se bavim fudbalom dalje, ali sigurno da će 80% do 90% biti invalid. Ja sam morao da se operišem, onda sam ležao u Dragiša Mišović nepomično 3,5 meseca. Jeste mislili da je došao kraj karijere? Zaista li ste verovali da postoji nešto? Kako da nisam mislio kad... Tu sam mnoge stvari naučio sa tom povredom. Kad sam legao u bolnicu, to su bio red u posetu. Svaki dan su dozvolili da me posećuju. I jedan put je to svakom danom je sve bilo manje i manje. Pa nedelja sledeća manje, pa sledeća nedelja manje, pa sledeća nedelja manje. Posle mesec dana samo je moja majka bila pored kreveta. Samo ležao nepomično. I vrzme su se misli crne u glavi, pun snage, 18. godina, ne možeš se krećeš, sudbina ti je u sportu nikakva. I pomislio sam da skočim sa sprata gde sam ležao. Jedno dva puta mi dolazilo te crne misli u glavi. Jednog dana je došla profesorica, jedna koja je lekar, je bila hirurg, koja je bila prisutna u mojoj operaciji. A u Beogradu se priča da mi je noga kraća 7 cm, da ovo, da ono, svašta. I dođe ona kod mene da me obiđe i kaže, je li istina ti je noga kraća 7 cm? Ja kažem, šta je sad? Kad ona ne zna, ja ne vidim, ja vidim nogu da mi je u gipsu, 3,5 meseca gips držim. Ja kažem, šta je sad? I dođe doktor i kaže, uzmite makar se, secite mi gips. Kaže, secite mi gips ili ću sam da to radim. Šta ja mu ispričam? I on uzme, preseče mi, otvori mi to, ja vidim, noga mi je čitava. Nemam nigde ranu, samo ovde imam ranu na kolenu, gde je bio rez i tu su mi ušivali te ligamente. Ja vidim da oni ne znaju ništa. Kažem, ja, ma ovi lekari nemaju pojma. Oni blage veze nemaju. I ja ću da i njih pobedim. Ja dobijem volju i počinem, u suštini počinem da rastem. Snaga mi se vraća, moral mi se vraća, želje za osvetom mi se vraća. I ja počinem da budem pozitivan. I samo sam vežbao tu nogu, malo stezao mišiće ovako, i ovu drugu, jer noga mi je bila došla tanka toliko. I na kraju 3,5 meseca sam prvi put ustao iz kreveta, skinuli su mi gips,
I kad sam ustao, sam pao. Jedno 3,5 meseca nisam mogao da stojim, no jambu sam pao. I posle toga mi sestra malo uzela, provodala. I sad, nakon možda 10 dana posle gipsa, sam otišao kući. Rekli su mi da moram da vežbam, da idem na more, da plivam, da radim gimnastiku, da, svašta. Ja nemam ništa. Nemam šta da jedem. Imao sam 3000 hrnarinu kao perspektivni neki igrač. To su mi ukinuli. Nemam ništa. Kako ću da idem na more? I odem na Savu. Počeo sam negde u maju da veslam i držim nogu ladno, ja držim nogu u vodu i udaram ovaj. I sad prepodne sam radio na izdavanje čamaca, zamenjivo jednog pecaroša, a predvečer mi je dao čamac da ja ovaj, kao da mi plati. To je bilo mesto para. Ja sam svaki dan veslao od Partizanovog i Zvezdinog kupališta do Špica gore i nazad. To je bilo nam nekde oko 7 kilometara. Ja dođem i stanem gore, odveslam do gore, nemam snage. Imam paradajz jedan, pače hleba, nema ništa drugo da jedeš. I stanem gore i počnem da plačem. Onda voda nosi, onda ponovo sedem i veslam dole. I tako je bilo iz dana u dan. Onda se ljudi, pročulo se tu Partizanu da oko te nebrige i bilo ih je valjda stid. Jednog dana Bane u mojoj kući, kod mojih roditelja, gore na Voždovcu, to je bila sad naša kuća. Bane je ovaj jedan pukovnik i ušao unutra i tata nije bio ponovo tu, njegova sreća. I kaže ovaj, mene su posle iz kluba, ja sam ti donao, kaže, kartu avionsku i 12.000. Karta je bila retur, povratna. Kaže, da ideš malo na more. Ja sa 12.000 mogu da budem 5 dana. Ajde, ne bude 10, da jedem jogurt i hleba, ne mogu više. Ja dobijem sad i bezobrazluk, i hrabrost, i inat, i mržnju, i ne znam sve što je mogu da uporedim. Kažem njemu, meni te pare ne trebaju. Meni pare ne trebaju. Vratite vi to u klub, a ja ću. Odem, izvadim iz majčine ladice tamo pare i pružim mu za karte. Koje su bile 6.000 dinara, bilo tamo i ovamo. Kaže, ja ne sam to da nosim. Ja mu kažem, nesite klubu ovih 18.000, jer ću ih baciti u furnu. Ja to da uzmem, neću. Kaže, ja ne sam da ih vratim, vi radite šta hoćete. Jer je mislio da ja neću da napravim glupost. I otvorim ringlonu sa šporete na drva i 18.000 krnemo u vatru. On se uvati za glavu i krene nazad, a ja odatle odim kod tate mog druga, Boška Vukovića. Oni su bili isto imućni, ja sam išao često kod njih da se najedem. On je dolazio kod mene, isto da jede, ali da vidi šta jedem. Inače svaki dan. I odim kod njegovog oca i kažem, čika Dragutine, ja sam došao sa jednom molbom, ako možete. Tim pozemite pare, ću idem na more. Treba mi zbog toga, toga, toga i toga. Kažem, koliko ti treba? Rekao, 50.000. Ja ću da vratim te pare. Ali ja ne znam kada. Ali sigurno vam vraćam. Kaže, dobro, sad ću ti donesi pare. Ode i donesi mi 60.000. Ogromne pare, 3 plate. Jednog radnika, možda i više. Evo ti, kaže, pare i ne moraš da vratiš nikada. I odem za Kupare,
sam 50-60 dinara, imam kartu u džep da se vratim kad doću. Isplaniram da ostanem tamo 45 dana. Mjesec i po dan da ostanem. Svaki dan imam da jedem, ali sad nisam mogao da ću da spavam. Sad je to problem bio. I odem kod, čuo sam da je upravnik letovlišta u Kupari, vojno odmaralište bilo, bio vojno lice, i odem kod njega Čizmić se zvao. Kažem, druže, pukovniče, došao sam da vas zamolim ako mogu da mi nađete neku jeftiniju sobu. Nema, kaže, soba nigde. Dobro, ali imate slamalicu vojničku. Kaže, ima, to možemo naći. Čebe imate, kaže, jastok ima, kaže, može to se naći. Eko, dovoljno mi je. E, namestići mi to gore. Tamo su bile kuće koje su zidali vojnici za vojsku i za starešine, koje su bile napravljene, samo nisu vrata, prozori nisu udareni. I nije dole, dole je bilo još uvek beton. Namestite vi mene, kaže, pa promaja čođe, namestite mi gore. Mene je puna kapa. Do 11 sati, 10 sati sa društvom, posle zaspijem ujutru na kupanje. Ja sam za 45 dana preplivao 450 km. Svaki dan sam plivao 10 km. Od jutra ručam, malo se odmorim, pa nastavim. I ja osjetim da mi noga rasti. A hranu sam, hranu mi je dao, kaže jedan tu jedan partizanac kuvar. I on, ja odem kod njega, on kaže, samo ti kaže kelneru koji si sto i za koga to treba. Ja svaki dan pun tanjer mesa. Sve onako, valjda, od svake porcije uzeo po jedno parče mesa. Nema prilog, samo meso čisto. I hleba i ja. Jedem onaj hleb, meso, jedem, plivam. I kada se vraćate u Beograd? Vraćam se posle 45 dana. Vraćate se u Partizan ili? Vraćam se u Partizan. I dođem u klub, ne daju mi da treniram. Kaže, ne može, lekar ne da, neće niko za tebe da potpiše i da garantujem. Ja kažem, za mene garantujem ja. I niko više. Ako hoćete me, dozvolite u redu, ako nećete, treniranja. I oni me puste da treniram. I sjećam se dobro, obukao sam bio i bele patike, i bele štucine, i bele gaćice, i belu majicu, a ja crn bio, izvajala me voda. Pa, sam sebe u ogledalu sam se divio kako izgledam. Ja stavim tamo na go i oni šutiraju ja kao saobraćajac. Jedan od mojih drugara kaže jadnik na glas. Jadnik još uvijek se nada da može da igra. Ja progutam knedlu i skupim svu snagu u mene koja je bila i odlučim se bacim. I kako je jedna lopta šutnuta u desnu stranu, ja skočim. Baš na tu stranu gdje mi je noga bila, koja mi je bila poređena, isčupam loptu iz raklji i padnem dole i počnem da jekćem. Ja sam zdrav, ja sam zdrav, ja sam zdrav. I pravo odatle u slačonicu. Nisam ni sekund više čekao. To je bio početak treninga. I čekam celo vreme njih, igrače dođe obučen. I ovako čekam. I ja obučen. I u meni se javlja misao kako da onoga ubijem. Da li da ga zubima davim, da li da ga rukama čerupam, ne znam. Uopšte nisam imao predstavu šta ću da napravim. I kako je trening potrajao, meni se smiruje bes. I on je, kad je ušao, neko je bio drugi, treći, ja ga zgrabim za dres. Kada slušaj, i ti, i svi vi ostali, ja ću da se vratim. I pustim ga ovako. I krene. Ja počnem da treniram, vidim se mi bolje i bolje. I nastavio sam ja nadu da idem i posle Kupara. I dođem i osjetio sam jak. Sam zdrav.
šutnem loptu, trčim, skačem se mi u redu. I tražim da me probujem da igram. Ne može. Pa trebati mi šansu. Da vidimo, ne moram u klubu da potpišem, idem drugo negde. I bila je utakmica u Zemunu protiv Jedinstva Zemunskog. Igrao prvi tim i na poluvremenu bilo 2-0 za Jedinstvo. 15.000 ljudi, razbili su nas bili. I kaže trener pokojni Špic, evo ti kaže uđi sada. I ja uđem, ja branio sam dobro, za veliko čudo. 2-2 je bilo na kraju, ja se vratim. Vratim se i posle toga sam ključao se u trening i vrlo brzo sam stekao poverenje i igrača i trenera. I zahvaljujući promeni trenera u suštini, ja sam nastavio, počeo da branim Partizan, došao je doktor Kaloča, bio je trener, čovjek koji ima 3 fakulteta. Pravni, ekonomski, fakultet za sport, za sport. I on me ubaci u prvi tim. Ja krenem da igram sve bolje i bolje. Ali, nažalost, ne prođe. Ne prođe dugo. Vremena da se ponovo povredi. I malo sam pauzirao, doduše ne toliko dugo, i nastavim da se bavim ovim tim poslom koji mi se dopadao i koji mi je ležao. I postanem standardni protivac, pa uđem za ono što je interesantno, ja nisam ni jednu selekciju prošao. Ni jednu od pionira, pa preko kadeta, omladinaca, drugog tima, prvog tima, omladinske reprezentacije, pa B reprezentacije, pa olimpijske reprezentacije, pa reprezentacije. Pa reprezentacije sveta. Ništa nisam preskakao. I tako mi je to dobro išlo, da na kraju postanem i prvi golman Partizana. Negde u večitoj želji za dokazivanjima, ali svima ste pokazali da jaka volja i pravi put. Pa jeste, to je i ljubav prema sportu i možda neka želja da vratim to nečemu, onom nevidljivom, da vratim tu snagu koju mi je podario, da ja budem to što sam bio i što sam postao. Jer ja još uvijek ne znam kako sam igrao. Neko kaže ovako, neko kaže onako, ja ne znam. Ja prepuštam da drugi daju sud. Ali mi je karijera bila stvarno uspešna. Nakon Partizana ne smemo da nekako propustimo da nabrojimo i kako je to dalje išlo. Keln i kažu Šoli su vas zvali tamo. Nažalost nisam završio ono sve što sam želeo s Partizanom. Jer imali smo tim da budemo i prvaci Evrope. Jer imali stvarno dobre igrače, zajedno smo igrali dugo. Međutim, 66. godine u finalu Kupa Evrope, mi smo bili finalisti sa Realom, pred tu utakmicu već počeli su da prodaju taj tim čuveni. I mene su na sam dan utakmice, možda par sati pre odlazak na stadion, me prozvali Kelnu. A da pomenemo malo i saigrače. Vi ste rekli čuvena generacija, pa evo da je vi nabrojite, da ne nabrajam ja. Pa tu je bio, recimo, Jusufija, Sombolca, Gice Damjanovića, Vasovića, Rašovića, Bečejica, Pirmajera, Bajića, Kovačića, Galića, Hasanagića. Generacija Asova. To je bila generacija koja treba se dopuni još sa par, sa dvojicom, trojicom igrača da budemo stvarno ne tim, najbolji tim Partizana svih vremena, nego tim snova. Jer je trebalo dođi iz Kobra i Samarić kod nas. I kažem, prodali su me tamo. Ja sam sutra dan posle povratka iz Brisela krećao za Kelnu.
A još do tada nisam dobio stan od partizana. Ja kažem bratu koji je bio profesor na pravnom fakultetu, ništa mi je žao, ali da budu toliko idioti, da mi ne daju stan, pa kaže, niko nije tebi kriv, što nisi tražio. Ili si svoj davo drugome. Ja treba dobijem stan, ja kažem, ovo mi preči. On se oženio, on je dobio dete, on je siroče. I kaže, dobro, vidjet ćemo nešto. I on ispriča ženi koja je bila sa njime u partijskoj organizaciji na pravnom fakultetu, koja je bila žena Jevte Šašića. On je bio šef kontraobavestajne službe. Znači, mogao je da napravi titak, ako je hteo. Mogao je da napravi puč. I on me pozove kod njega noć pred polazak ujutru. Zove me kod njega posle podne oko 5 sati i kaže, šta je to bilo? Ja mu ispričam toga. Kaže, pa meni su rekli da imaš 3 stana. Ja kažem, imate decu, pošaljite ih gore, ja ću sedim kod vas ovde. Nek pitaju moje roditelje, ja stanujem, nek se prave ludi. I oni odu gore i vrate se nazad. Kaže, tato, nema ništa. I on kaže, meni dođe za 2 sata. Ako ćeš sediti kod mene u kancelariji, ako ćeš šetaj malo, za 2 sata dođi kod mene. Čekat ću te, neću idem kući. Ja dođem i on mi uruči rešenje za stan dvosoban na Voždovcu. Ja sam, u taj stan se nisam uselio nikad. Ja sam ga posle menjao za drugi kraj i tako dalje, i tako dalje. I odišao sam za Kel, gde sam primio fantastično. I onda je predsednik neobičajeno, prvi dan, pre treninga svakog, pre utakmice da me vidi, zvao me kući i napisao mi ček od 25.000 maraka, kao jedna vrsta rate, da bi mogao da imam pri ruci. I mu kaže, gospodine, što mi to dajete? Kaže, pa, meni to ne treba. Vi mene ne znate. Znate kako se zovem, gledali ste me jedan put na televiziji, drugi put ste me gledali uživo, niti znate kakav sam čovjek, niti kakav sam golman, niti kakav sam ovo, niti kakav sam ono. Zatražite pare, daćete mi kad se uvedite. I on se sagleda ovako, kaže, u redu. Ja sam njega kupio. Ne sam hteo da ga kupim, ali sam ga kupio jer on u mene uvideo nešto što on traži u suštini. On nije imao dece. Ja sam bio njegov dete, njegov sin. Ja sam jedan od igrača bio koji je kod njega ručao ili večerao ili izlazio s njime u kafanu negde bezbroj puta. Nijedan igrač nikad nije seo sa njime, sem kad potpisuje ugovor. I da je on ostao živ, ja bi vjerojatno ne bi, ali mnogo bi se dvoumio da ne postane Nemac. Ali eto, da kažemo da je on nastradao pod znacima navoda zbog novinarske greške, da kažemo, mada po pitanje da li bi to isto bilo, odnosno komentatora koji je prokomentarisao da ste primili gol, ili to? Pa jeste, ja sam bio povređen, doduše, ja sam 2 puta lomio nogu u Kelnu. I bio sam povređen, imao sam neku naprasnuće grudne kosti i nisam trenirao, niti sam igrao dobrih 2 nedelje, 3. Umeđu vremena došla utakmica, revanš za kup Nemačke. To je bilo polufinale. Znači, pobednik te utakmice u Frankfurtu ide u finale. I on meni zvao me kući kod njega i kaže, Šoli, eto, umreću, a neće mi se ispuniti želja. Bio sam prvak Nemačke, ovo sam, ono sam, najbolji advokat u Nemačku, otac Bundeslige, čovek pred kome su se klanjali Bundes kancelari. Toliko je bio ugledan. Ali kup Nemačke će mi ostati, kaže, na srcu. Poneću, kaže, u grob sa mnom. Kažemo, jok, osvojit ću mi kup. Ja sad se šalim. Da bi ga vratio
u neku pozitivu. Kaže, kako? Kaže, ne igraš, tri nedelje, gubimo utakmice, sad idem u Frankfurt, ovde su treba nas pobede. I kaže, ako me stavi trener, ja ću da igram. I odem od njega i sutra dan na njih trener prije, kaže, ti će da igraš. I ja gledam, mislim, svi su ludi, ja i predsjednik i trener i svi. I krenemo mi autobusom za Frankfurt, on ispred nas, kolima. Evo koliko je bio on veliki čovjek, kada on nije vozio Mercedes, nije vozio nemačka kola, nego je vozio francuska kola, onu žabu veliku. To je prestiž bio za Nemačku tada, Citroen. I jedan put on skrene. I dobro, krenula je utakmica. Mene je pogledao, on je razgore, lopta je svuda tela, ali u go nije išla. Ona je valjda vikao pet puta. Go, nije go, nije go, jeste go. I 0-0 se završi poluvreme. Krenem drugo poluvreme, ponovo ista slika. I negde u 117. minuti, a on je slušao radio, nije bilo prenosa tada, on je slušao radio, sedeo na fotelji, kaže njegova supruga, pučka je onaj tompus kubanski, i kaže, u 118 minuti spiker viknuo, kaže, go, go, kaže, na kraju je savladan. Međutim, ta lopta je mene udarila u grudi i kao kad sam ono uhvatio u Pećkoj gimnaziji italijansku, ona je sama ostala meni unutra. Kao da je bila neka rupa tu. Ostala mi tako. Ja čujem dranje jedno na stadionu. Ja izletim napolje, iz one guže i bacim loptu na ruku i ona počne se vrti kao ono ko se kaže kad je prave. I ovaj kaže, spiker kaže, nije go. Međutim, kad je on rekao da je go, on je izgubio snagu više i nije na mesto ostao mrtav. I mi dolazimo unutra, svi sretni, dolazimo u klub da večeramo, vidimo mrak, da unutra izlazi domaćin i kaže, Bos je, kaže, umro. I to je bio trenutak koji ne mogu da prežalim tog čoveka nikad. I znak je zbog toga da sam ja kasnije, zbog njega imao i tu situaciju sa tim predsjednikom novim koji mi nije dao da, koji mi nije razumeo. Jer ja nisam teo više da igram u Nemačkoj jer je u tom trenutku tamo bila ogromna afera, najveća u istoriji nemačkog fudbala, prodavanje utakmica. Ja nisam mogao više da igram normalno, jer će ako primim neki gol, biti pod sumnjom. Ja sam jednostavno odbio da potpišem taj ugovor, tražio sam slobodu. I onda sam tu prekinuo, dosta rano, sam mogao još 5-6 godina da branim, došao u Beograd, Partizan me nije primio, mogao sam jedno da igram u Partizanu. Sve se vrti oko Partizana, ali Partizan je Partizan, a ljudi su ljudi u njemu. Ja ne mogu sve ljudi na Partizan, ja Partizan volim, ali ljudi, oni, ni njih ne mrzim. Ali ne mogu da im zaboravim, evo pričam. Žao mi je što nisu živi da mogu da ih pogledam u oči, pa da ih pitam tako. I onda sam otišao kod Dovka i tu sam ostao kao trener prvog mladog tima, pa onda prvog tima 6 godina. I kad sam imao najviše uspeha... Vi ste otišli u Kikindu, ili tako? I oni su mi ovako, dali su mi otkaz. I onda sam u Kikindu i postigao u Italiji jedan od najvećih uspeha. Treba sam da uđem sa njima u prvu ligu, međutim, pokradena su u Sarajevo. Onda su trebali da nameste 2 utakmice zadnje koje nam ne trebaju. I ja kažem njima, dobijem oba 2 utakmice. Ja kažem njima, danas nisam vaš trener, jer ja ne znam da igram iz 2 u 2 ili ne znam ko se to govori. I ja znam da igram pošteno, da radim pošteno. I odim iz Kikinde, mada mogu da kažem da mi je bilo tamo fenomenalno.
imao sam dobre igrače, sjajne momke, koje eto u dve utakmice, te zadnje, nisu mi izdali. A igrali su sa rodbinom iz Jedinstva, iz Bihaća, koji su bili drugari. I nismo pregazili u Kikini 4-0 i tukli Vrbaš. Sa 2-1 i oboje su otišli u drugu ligu. I ti trenuci su me doveli da vratim ponovo u Partizan. Tu sam bio dugo godina pomoćnik, pa trener golmana. I na kraju je došao poziv od Bore Milutinovića za Ameriku. Gde nisam bio voljen da idem, jer prvo volim zemlje. Jednostavno, nikad sam, nostalgično sam bio dok sam bio u Nemačkoj, bilo mi je teško. I možda nisam pružao sve to koliko zbog toga. Ali sam bio prinuđen da, jer sam želeo da spasim, mislio sam da u Americi medicina je mnogo jača nego napredovala je, da spasim suprugu od raka dojke. Međutim, nažalost, nisam uspeo, ali sam uspeo da iškolujem dva sina, da odrastu, da se školuju. I da doživim možda jedno od najvećih priznanja kao čovek u jednoj zemlji koja nije baš naklonjena Srbiji, niti Srbima. Ali toliko sam bio omiljen da sam ja mogu da radim neke stvari koje ne znam. Ja ću samo da, evo, voljela bih za kraj, jer vreme nam nekako uvek nas opominje i brzo teče. Slučaj sa Pogačom, ja bih da to bude negde i prosto ta priča je poruka i svima koji zaboravljaju ko su i odakle potiču. Evo, da nam to ispričate za sam kraj ove emisije. Pa jeste, mi smo se bili pred početkom svetskog prvenstva. Bora Milutinović, koji je bio prvi trener reprezentacije Amerike, kaže, brate, kaže, daj nešto smisli da igrače vratimo u normalu. Pusti me, rekao, tvoje igrači i reprezentacija i sve, imam posla u kući, bolesnu ženost i normalno. Međutim, on dolazi ponovo kući. Ja lego da spavam i kažem, pokušat ću neki način da ih podigne moral baš na srpski način. Kao pred ratom. Jeste. I kaže moj pokojni suprug, još je bila živa, kao Mirjana, napravi srpsku pogaču, napravi krst pravoslavni na njoj i napiši gore Go USA. Kaže, što? Rekao sam ti, napravi to i dođi sa Markom i Miljanom, dođi u kamp. Tamo je velika ceremonija, dolaze kongresmeni, senatori, guverner Kalifornije, lepotice, manekenke, sapunica hollywoodska. Ništa drugo. I svi drže predavanje, svi pričaju ovo, svi pričaju ono, svi ovo. A niko neće kaže da je to jedna vrsta sportskog rata. Jednostavno, za njih je to igra. Oni su se plasirali kao domaćini i gotovo. I završe oni, i ja, kaže Mirjani, izađi korak napred i zovem kapitena reprezentacije Meolu i pored Pogače stoje moja dva sina, žena i kapitena reprezentacije Amerike. I Pogače stoje ovako. Ja pitan, mogu ja da govorim? Kaže, može. Kaže, znate šta Svi ste pričali da tu nema, da je to sport. Jeste, sport je lep, mnogo lep sport. Ali, gospodo, ovo je sportski rat. Amerika sutra ide u rat protiv Švajcarske. Niko neće da pogine. Nema oružja. Ali u pitanju borba. Ko će da pobedi? Ja sam došao sa ciljem, sam doveo sinove i moju suprugu, da vam kažem kako su srpski, omražena Srpska, odlazili u rat, u borbi za slobodu svoje zemlje. Oni su se skupili ispred crkava, tu su se pričašćavali,
neko ispred vladike, neko ispred drugih sveštenika. Uglavnom su se oni tu priskrestili, krstili se, uzimali malo pogače, umakali u so, to jeli. I mogu da vam kažem da su imali mnogo uspeha. Koliko smo bili mala zemlja, toliko smo imali uspeha u ratu. Teško nas je ko dobio. I rekao, molio bih vas, ćute ko zaliveni svi. Nekome se dopadlo, nekome nije, ali mislim da se svima dopalo. I oni sad počnu po jedan i jedan, poče kapitena, odlomi pogaču, umoči, grli se sa mnom, ide tamo. I tako redom, 23 igrača. I sad ostane Paće Pogače, bila je Pogače dosta reka. Ostane Paće Pogače i pita me kapitena, možemo još? Ma uzmite koliko hoćete. I s tog trenutka su oni počeli da Pogaču komadaju. I meni je bilo žao Pogače sada. Jer je udaviše. I ja sad gledam njih i vidim u njima se boja menja. Hrabro se stvara. Ja se naježio. Meni je sve to uzbudilo. I mi smo imali za našu sreću uspeha. Prvi put smo se plasirali u drugu rundu, igrali dobro, publika nas primila, štampa počela da piše, fudbal dobio popularnost. Sada Bora odlazi, dolazi trener i dolaze druga važna takmičenja. Još 4 puta je ta Pogača stizala u Boston, u kako se zove taj deo, Nike. Nije bitno. U 4-5 gradova Amerike. U Miami je jedna stigla. I sad mi kaže trener, krećemo na svetsko prvenstvo u Francuskoj. Kaže, Šoli, bilo bi dobro kad bi Miraš napravila jednu Pogaču pa da održimo isti ceremonijal taj na aerodromu u New Yorku. Rekao, ti je rekao, ti si zaboravio da je Mira umrla. Nažalost, joj kaže, oprosti, izvini, neće biti Pogače. Ja ne sam ja znao da je ta Pogača toliko bila talija. Motivacijona, da. Motiv. Ja bih dao nekoj našoj drugoj ženi da je napravi. Imala je tu drugaricu od moje pokojne supruge. I ta Pogača ne dođe u New York. Mi odemo u Pariz na svjetsko prvenstvo. Izgubimo sve 3 utakmice. Sve 3 utakmice. Niko nije bio kriv, ali je bila kriva bila Pogača. To je bilo ovako za jedno naručenje za sve one koji igraju za reprezentaciju, koji igraju za svoje klubove, negde sa stranim klubovima, pa i sa našim klubovima, da znaju da je ta borba jedin način da se dođe do nekog uspeha. Jer lepo je to kad novine pišu o tim mladim igračima. Lepo je što brzo stasaju kao veliki igrači i misle su veliki igrači. Ali je mnogo brzo da dođeš do vrha, ali još brže padeš dole. I tada kad padneš, nema vraćanja. To je ono što bi ja hteo da im preporučim tim mladim igračima, fudbalerima, uopšte u sportu, u svakom sportu. Jer sport je u stvari zadovoljstvo jedno. Jer i novci i sve to jeste važno. Ali ipak ako ti ne igraš sa ljubavljom, ako ti ne igraš sa nekom voljom, nema ništa. Neka to bude i finalna rečenica ove emisije Svedoka istorije. Hvala vam mnogo na gostovanju.